Ljudi, kako se ome? Ljudi, malo oblačno, neću još daleko šetat, može biti svaki čas kiše, tu sam malo izašao. Umoran sam, pospan sam, ljudi moji, vjerujte mi. Tak da, eto, ako se ne vidim najbolje, ljudi, ja se ispričavam, ali nebo oblačno, sve mutno, nešto mi. Tak da, eto, dovoljno da me ovako, da me vidite, bar malo. Pa eto, se oblačno, ljudi tu hodaju, ljudi, stvarno, ja se, ljudi, ispričavam što ne snimam zelenilo, a to i nebo i sve to, ali ljudi i hodaju tu posuda, ja ne mogu da neko vidi mobitel, da gledam u njih, da držim tak mobitel, može netko posumnjati da njih slikam, tako da, ljudi moji, neko vrijeme neće toga biti, ali će biti jednog dana, naravno, isto krenut ću jednog dana snimat videa, to bez obzira šta će ko pričat, imam pravo snimat videa i tako, šta da vam kažem drugo, ljudi moji, nemam šta drugo za reć, nego uživajte, ljudi moji, pa ćemo se vidjeti, neko zagrebog čuva, majka Bože, ljudi moji, uživajte.